iznenađene, s obzirom da u ovom tom timu ima dosta toga novog. Od igrača, trenera, atmosfere, dosta toga se promenilo. Imajući to u vidu, dobro ste krenuli, bez obzira na sve ono što smo videli na prošloj utakmici. Dakle, ta neka energija posle te dve utakmice, pretpostavljam, da vam mnogo znači za dalje. Pa dobro, jeste lepo to što ste napomenuli i sami ste vidjeli da se radi ozbiljno. Iz utakmice u utakmice gledamo da što više budemo pripremljeni, s obzirom da na mali broj igrača pokušavamo znači, da izvučemo maksimum neki. Radi se na treninzima kvalitetno, pokušavamo da što više i da što bolje uigramo ekipu, pošto, kao što ste napomenuli, imamo tri nova igrača. Nije znači lako i jednostavno, sve to mora da se skocka, mora da se uklopi da bi se postigao pozitivan rezultat. Imate i taj problem, nemate uvek ekipu na raspolaganju, neki rade u drugoj, neki u trećoj smeni, neki su u Nišu i tako dalje. Kako premošćujete to? Pa jeste, ja moram da kažem, veoma je teško da se uklopi sve. Ja gledam da svakog treninga odradim, pa koliko bude, makar i njih pet došlo, gledam da odradim ono što je potrebno, onaj nedostatak što njima hvali. Gledam da uvijek dopunimo nešto iz utakmicu u utakmicu, da ispravljamo neke greške, da korigujemo. Teško je znači da se radi u ovakvim uslovima. Nemam sve igrače na raspolaganje, daleko od toga, znači ja znam da bi to sve bilo lakše, bilo bi i da kažem i bolji rezultat bi to doprinjelo, ali eto, ja se trudim koliko god mogu i makar pet igrača gledam da odradim onako kako treba, gledam sve igrače da pripremim maksimalno za protivnik u subotu. Pa, protivnik u subotu, ekipa AS iz Bujanovca. Uvijek neugodne. Tako je, ekipa koja igra otvoren fudbal, za razliku od ekipe iz Prokuplja, ne brani se, znači voli da se nadigrava, biće dovoljno prostora za igru, imaju dva, tri iskusne igrača, mislim da su dva igrača ostalo od prošle godine, igrači koji su igrali u ekipi iz Vranja. Bitno je znači da igraju otvoren fudbal, da će biti dosta prostora za igru, da ćemo iskoristiti da kažem ta dva, tri naše igrača za brze kontre i ja se nadam da će biti neki pozitivni rezultat. I da ćemo pobediti. Naravno, to je i najbitnije. A igra se u neobično vreme. Pa jeste, ja moram i to da napomenem, probleme imamo ovde oko termina. Svi imaju problema, gledamo maksimalno da iskoristimo, dopunjavamo se, da kažem, radimo neke rotacije sa kolegama ovde, ako njima potreban jedan termin, ustupamo. Naravno, mora da imamo razumevanja, jer ipak svima nama treba, da kažem, nekad neki bolji termin, a naravno morate i da kažem da uzvratite to kolegi da bi se i vratilo. Očekujemo bodove, neke se sreću. Hvala.